Dvopredne čarape su dobile naziv po tome zato što se rade sa dve pređe i dve boje koje vodimo prilikom izrade dvoprednih čarapa. Kod njih je izrada specifična, krećemo od vrha pa radimo stopalo pa onda krenemo gornji deo. I dok vodimo ove dve pređe, vodimo sve dok ne završimo celu čarapu, onda dodajemo i ostale boje koje su nam potrebne da stvaramo šaru na našim čarapama. Naše čarape postoje ženske i muške. Razlikuju se po tome, ženske su duže, a muške su kraće i ženske imaju malo više šara nego muške. One su se ranije koristile za svečane prilike i svakodnevno se nosile. Koje su se nosile svakodnevno, one su bile ovako samo rađene od dve boje, a ove svečanije su imale više boja na njima. Naše udruženje radi repliku dvoprednih čarapa, naš muzej ima zbirku, a mi radimo repliku istih. I svake godine održavamo radionice u našem udruženju, a i muzej ima letnju školu na koju nam dolaze deca, ne samo knjaževačka, već deca i sa strane, a mi smo na tim radionicama edukatori.